Da ste ljudi, dobrodošli u prvu epizodu prvog Hanta. Danas ćemo igrati ja i moj brat, Matej. On je 3 godine mlađi od mene, tako da... Ima 8 godina, nije nešto... Ajde, Mateja. Da. Šta si ti? Ja sam Bunj. Ma ne da mi kažeš šta si se pretvorio, nego šta si ti u igrici? Ove što traži ili što se sakriva? A? Aha, da ti se nešto sakriva. Nikad nećeš znati gde sam ja. Možda i hoću. Može. Šta je? Ja sam vidio tu neku koja se pomera. Dobro. Neki lik ga juri. Nikad te neću naći izgleda. Čekaj. Mislim da znam gdje si. Nisi. Neki lik je bio prošao blizu mene i nije me vidio. Ko zna šta je pomislio? Plava iđe. Šta je Maki? A? Šta je bilo? Bola me leđa. 2 lika su prošla blizu mene i ništa. Nikad. Je neki lik blizu tebe? A? Je neki lik blizu tebe? Da. Jeste. Jesi ti kanta koja se kreće? A? Jesi ti kanta koja se kreće? Ne, to nisam ja. Ali ga ubi. Bio je blizu mene. Ja ga jurim i još jedan pogodak i mrtav je. Dakle, da vidim da si ga ubio. Ti sad će Miloš prokillt nekog. Ne, Ubio neki je ubijen od mene. A? Ma ništa. Ti si ga ubio. Pa da. Si ti kod one... Alik me pronašao. Ja. Šta si ja? A? Ja sam čak Norris i ja sam te pronašao. Jesam kanta. Nisam. Ja jurim kantu. A sad? Fontanu. Ono šta je fontanu, šta je meni bre? Onu cister. To sam ja. Ja, nemoj da se pretvaraš jer ti to ne... U druge stvari ako te ja vidim jer ti to ne znači ništa. Ne, nisam stigla da te ubijem. A jel si znaš šta sam? Da, kanta. Kanta. Jedva čekam da te sredim, ba. Idemo mi, brate mili. Danima. Da. Nikad me nećeš naći. Boahaha. Čekaj.
Nikad neću naći. A može? Šta je? Jel neki lik je blizu tebe? Ne. Svi su dale. Svi su dale. Reci kad je neko blizu tebe. Jel neko blizu tebe? Da. A? Da. Ko? Jel kruži oko nečeg? Da. Taj lik. Da. Jel puca nešto? Da. Jel puca gume? Da. Da? Jel neki lik trči? Da. A neki lik stoji? Da. A neki lik kruži? Da, pusti me više. To on? Ne. Nije. Gdje vidiš šta bi moglo bude? Možda ovo? Moram izraditi još minut. Ili možda ovo? Pošto meni ovo čudo. Nikad me nećeš naći. A? Nikad me nećeš naći. Nikad to ne znači baš nikad. Da, baš nikad. A neki lik oko nečega. Da. Istrčat ću napolje 5 sekundi pred kraj. 5 sekundi pred kraj ću istrčati napolje. Znači, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Si to? Možda? Iskanta. Jesam. Jesam te Pobedio. ubio? Nis- Jesam. Nisi me ubio. Pobjeda. Ali nisi me Jesam, ubio. jesam. Ali nisi me ubio. Ali jesam ja pobedio. Nisi. Zato što sam ja preživela. Da? Jete juri neko? A? Jete juri neki lik? Ne. Jete jurio? Ne. Ali neko je bio blizu. Vrlo blizu. Prošao je ispred mene i nije me video. A ja se mogu na najlakšem mjestu naći. Vidio sam neko kako juri vika sa 25 sa 125 helti. Ja sam to. To sam ja. Ti si jurio lika sa 125 helti. Da, i on više nema 125 helti. Ali je imao. I vidio sam opet nekog lika. Dva lika koji su blizu mene. To sam ja i još Jedan jedan. lik. Jedan lik To je vrlo sam, lud. slušaj, Došao blizu. ovo slušaj, to sam ja i još jedan lik.
koji se zove Marki Piler. Ti si me skoro pronašao i nisi. Tik-taki, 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 tik. Šta ću ti kažem gde sam ja? Nemoj da mi kažeš, ovo je stvar da mi ne kažeš. Ja sam kod gasa. Pa znam, ali Mateja, stvar je da mi ne kažeš. Mene baš briga. Noob! Ko ovaj? Ko mi juri? Moj prijatelj. Lala. A? Znaš ko te juri? Ko? Ja, šta ti značiš? Niko me nećeš ubiti, nikad me nećeš ubiti. Ja ću se ovako raditi. Da. Što bre? Može. A? Idi kod šopa. Šta? Idi kod šopa. Tamo gdje piše šop. Tu. Ja sam kod toga što piše shop. Ne vidite. Jel ono lik? Da dođem kod tebe. Jel... Ajde što pre da ga ubiješ pre. Otiči lik! Mateja, ne dolazi kod mene! Tako. On je lud. Kod šopa. Pa dobro. Ja neću slušam od tebe. Ti ćuti malo. Pobedili smo. Tra-la-la. Alo, prestani da bacaš stvari, ne mogu da slušam to. A? Prestani da ga bacaš tablet, ne mogu više to da slušam. I puštam se baba. A dobro, prestani da radiš to što god da radiš. Evo, čuo ja se barem. A dobro, ljudi, gledat ćemo završiti ovdje zbog mog brata Mateje koji ne zna se ponaša. Tako da vidimo se, ćao.